Igor Savić, parodična priča, baj, momci sa selo. Bodybuilder i poljoprivrednik, bajo moj. Ako hoćeš da budeš jak, znači te brice moraš da treniraš. Suplementi, hemija, tenkovi, znači masa, znači brate dasa. Znači sa tengom se budim, sa tengom spavam, te brice moj, znači tenkovi su moj život. Popiješ malo hemije, znači mišić, nabuja, odradiš koju seriju sa tenkovima i toliko izgledaš jako i zajebano. Znači, kada te vide uživo, svi te se plaše, girice se lože, brate. Čujem čobanske priče nekih tamo momaka iz sela, kao fizički poslovi, kao neka žilavost. Kao znači neka prirodna snaga. A šta ćeš, brate, momci iz male sredine, zatupljenost. Znači, tvrdim, svaki bodybuilder je jači od poljoprivrednika. Znači, hemija je mama. Bodybuilder i poljoprivrednik, bajo moj. Znači, majka kad me je rodila, rodila me s motikom. Ceo svoj život Miko motikaram. Vučenje đubreta, bacanje bala, okopavanje njiva, tu se dobija Miko snaga, tu se dobija žilavost. Na njivi se budim, u oboru Miko spavam, radim kao konjuzgara po ceo dan. Za odmor, tu rečenicu Miko ja ne znam. Otreseš koje pivo, jedeš domaću šangarepu, jedeš domaći kompir. To je prirodna snaga Miko. Jarmiš ceo dan i onda ti budu ruke ko lopate velike, čvrste i jake. I kada zanjočiš sa takvom rukom nekog gradskog bodybuildera, Miko, momentalno ga vratiš na fabrička podešavanja. Bajo moj! Gledam tako, nešto idu, nešto se kao ti bodybuilderi širu, nešto se kurču, kao šetaju oni tako puni mase, a mišići im puni, Miko moj, vode od hemije koliko su se nalemali. Znači Miko, znaš koliko su otekli? Otekli su kao da ih je ujelo 100 bumbara, Miko. Lena i mati njihova. Znači Miko, ponavljam, domaća kobasica, domaća slanina, znači Miko, selo, obori, jarmljenje i što više fizičkih poslova, Miko, i što velika znoj, to je snaga poljoprivrednika seoskog, bajo moj. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Jesmo, braćo moja, eto, završena još jedna parodična priča, bila je vikend pauza, pa rekao je malo da iznjočimo nešto malo ove komplekse bodybuildera, malo neki poljoprivrednici, tako da ih sudarimo malo, braćo, eto, došli smo na neku ideju, neki scenario i tako, bolazari moji, uskoro ide i vlog, a vi malo više delite i delite i delite, znači, brati, masa je mama, salama, pašteta je pašteta. Braćo moja, vidimo se do najnovijih kidanica, pozdrav, braćo, delite. Momci sa selo.